Dobro, drugari, ako niste se još uvijek subscribe-ite se sada, nemojte da zaboravite. Odlično, nemojte da vas spreči ova loša rima. Da. Ili Neša. Ne može Neša da vas spreči. Ajmo sledeću temu. Šta je sledeća? Sledeća tema. Meghan Markle uhvaćena u nove laži. Kraljevska posla. Opet. Idemo. Šta je sad lagala? Sad je Kolika je ta lagala familija? Familija lagala je da je radila intervjue, znači radili su njeni pomoćnici intervjue sa tim poznatim ljudima, a njen glas je ubacivan naknadno. Znači nije mogla ni taj minimum da odradi neki, jel? Čekaj, oni su snimali 12 epizoda i sa onim specijalom 13 uvrglave. I ona nije bila verovatno ni na 2. Je, poteled. A mi rintamo, snimamo. Noć, na 2 posla. Brate, radimo pod olujom, pod grmljenjem. Ovaj tegli gajbe ko Marko Milošević, jebate. Noćni rad grmi seva, brate, ali mi rad. Brate, Spotify, razumeš? Posle ubacite moj glas. To ćemo morati uskoro. Pa da, ako ne popraviš internet konekciju i sluška i to, morat ćemo. Pa meni se čini da bi morali to možda sada da ubacimo. Jer malo, razumeš? Znaš šta bi ti mogu napraviš? Mogu napraviš statu. Napraviš statu i onda staviš statu i samo glas ćemo ubaciti. Voice over, kako se kaže? Tako nekako. Da. Press any key. Kako kaže Cool Homer Simpson. Miki, sine. Šta sam još htio da ti kažem oko ovoga? Meghan, pazi, oni su uradili 12 epizoda, 12-13 epizoda i to varala, uzela ove pešedice, varala, šarala, tamo neke jednike koji su stažirali, vjerovatno nije dobijala ni dinara. Joe Rogan, brate, odradi 52 podcasta u godinu dana, a ona odradi 12-13 podcasta u 2 godine. Tu je i Harry, ali dobro, kontam da on tu mora da bude, da on... On daje glas. On je tu da ispuni kvotu, jebi ga. Da, ima on neki podcast o fudbalu. I to je za džabe. To je za džabe isto, a? Da, je li to je besplatno? isto za džabe. Ali nije besplatan. Da. Ili? Kažu da je bolje. Kažu da je bolje od Megana? Od Meghan podcast, da. Nije od našeg, naravno. Od našeg nema boljeg. Jer mi smo majstori svog zanata i ovo je već... Majstor Valan, majstor Daniel i majstor Veseli. Veseli, da. Tri majstora. Vidiš, njoj su, koliko su bili podcaste? Sad, tipa, tako nešto. Tako da. A Joe Rogan, brate, 3-4 sata. Jedan. Aj čovjek je, spremi mašina, se brate. kaže. Mašina, brate. Neuništiv. Evo te, koga bi ko bi mogao ovo da radi umjesto mene, a ja sam glas. Moram nađem dublera za ovo. Možda Zlatan Ibrahimović, imate sličan nos. A to da. To je sledeća tema, znaš. Da, malo da uvedemo. Uvod u sledeću temu. Diversifikujemo, a? Da li vam se poklapaju veličine, to ne znam, ali mogu biti imati sličan i bradicu to cepa onda. Da, pa ja i Ibra smo, razumeš, kao braća. Ibra isto. on je već u penziji, zanata. Ja i Ibra smo kao braća. Bili bi isti. Ja i Ibra bi bili isti. Isti statski bi bili, da mu oduzmeš svu slavu i moć i pare i trening i ono što je trenirao fudbal i da zna da igra fudbal kao ja, bili bi isti. 100%, da. Možda da se ošiša i to bi bilo to. Da, ne tako. Samo, da, morat ću napravim, razumiješ, skalpel, nešto, sećam onaj
onaj repić. Da ga malo uljudim. Pa to da. Ma da liči Ili- na nešto, bre. Da bude lep kao ti. Da Pa bude. to. Razumeš? I ono, samo ga odrobijem ga za razumeš, pare da da za neke dobrotvorne svrhe, da se cilje para i sve to, sve da podeli i onda, eto. Isti Napravit stat. ćeš čoveka od njega, brate. Da ne bi išao toliko daleko. Ili makar majstor. Ej, A možda ne Barbie čoveka, ali liči, majstora. Možda majstora, da. Majstor Ibra. Ej, znaš da ima reč u švedskom? Nije brakadabra, ali neka reč. Ibrakadabra. Jel jeste? Ima neku Da, reč. da. Isto A, to nemam znači pojma, majstor. lupio sam. Da, i to znači majstor fudbala, znaš. Tako da on je... Ibrakadabra. A čekaj, stani, kako se zove... Kako se zove Ker mađioničar? Ja ne znam. Labrakadabra. Labrakadabra. Labrakadabra, dobro. Oduzmi sam sebi platu, brate. Bolje ćeš proći je. Ok, nema problema. Mora on baci sve to na papir, razumeš? Ne glasaju ljudi za džabe, brate. Morat ću da... Ajde, čiji je bio bolji fazon? Veselo fazon na početku ili ovaj sada? Ovdje. Ali moj je bio na engleskom, Slušaj, brate. imamo fazon. Stavi Ti si moj preveo fazon sa srpskim. Dobro, pogrešno. Da. Ovo je drugi Ne. podcast jebote. Stavi Viš koliko fazon u radim, ne link. znam više gde mi glava. Znaš, stavi fazon u link i seci, stavi ga u link. Pa da vide čiji je bolji fazon. Ja, morat ću, da. Brate, ne vredi Znači, ovo. 3 posla. morat ću... 4. A? Puno poslova radiš, brate. Puno podcasta ne Ovo, stižeš. brate. Ne znaš gde je koji Ne znam gde fazon. udaram. Bukvalno. Ja ne znam gde sam, ti ne znaš ko si. Bukvalno. Gdje mi glava? Vidjet ću ako mogu da ubacim tvoj fazon ovde. Do you know it's some kind of joke, you know? When the little girl says all the dads are drinking the sugar, only my is smurfing, you know. So I think this is one of those moments again where we But you lose should it in subscribe. where we lose subscribers. Između ovoga. Pa nam javite dole čiji je fazon bio bolji. Da, i tražimo prevodioca englesko-srpski i to. sa srpskog na Javite engleski. se. Sa srpskog na španski Komentarima. imamo. To Malo smo nas muči na nekako engleskom. nabadali. Negovavane, treba će nam je još jedan fazon, razumeš? Nikola i ja smo već rekli Ja dva fazona. čuvam za kraj, da. Sačuvaj. Ali Treba mora da nam. bude retardiran. Ne sme da bude običan. Mora da bude retrogradan. To čekam. Još malo Mora da da se bude- uspavam, brat. Mora da bude u Merkuru. Moraš da Merkur. odvojiš palatalizaciju iz L u O. Dobro. U kojoj smo mi temi uopšte, da znam. Čekaj, tema je Meghan Meghan Markle. Markle, Meghan da. Markle, da. Meghan Markle. Jer ima da li je popularan Meghan Markle u Srbiji? Ej, vidjet ćemo po broju pregleda. Da. 2. Kašći nam se samo. 3 pregleda. Tri 3 pregleda, pregleda. Veseli Vavan i ja, po jedan pregled. To Moramo da će nabijemo biti to to. malo. Ja ću 2 puta pogledati. Neće biti teško. Ispretrirajući YouTube ne dozvoljava to. Da? Ne. Računa se ko jedan Ovaj, natada. Da. Ja sam za Ali vredan. Meghan Markle čuo prvi put u pesmi ove naše eurovizijske pevačice, kako se ona zove. Marija Šerifović. Koja li je tajna Ne, tvoje ona je muško. kose? Meghan Markle. Pa nije muško, bre. Konstrakta? Kad je bila pre 2 godine? Znate, Ona Vuče na je muško. spominjanje. Ona, To. Se oprala ruke od svega i Ka Ponti je I kraj. pivo, da. mislim A da šta- smo aha. iscedili ovu Megan, nema ništa pametno, se kaže njima svem da su lenštine i Ali Harry, bukvalno, brate. ono,
Ne mogu da Jebeno snime se sjebo. podcast, brate. Mogli su bar ćutati i biti u porodici da ih ovi ne šutnu, sad moraju Da se lažiraju moraju da podcast. rade. smucaju po Sad podcastima. moraju da rade. Se smucaju po podcastima, da se nagađaju, da potpisuju, vidio sam da potpisuju ugovor sa Diorom da budu ono zaštitna lica. Znači ti si spao na te grane da budeš maneke na kraju, da te ono... Ali čekaj, pazi, sad imali su još jedan udarac ovde, su im rekli, nije za to, nije za ovaj podcast, nego je bilo, u stvari jesne delom vezano za podcast, nego su teli da uzmaju autorska prava na naslov. prava na naslov, da. I Tu dobili su uvalili. isto pišu, da. Jer Da, neki ali zato film što su- i Da, ali zato što su uzeli ono, bukvalno, nisu ništa spremali, ništa da potkrebu, nego su, eto, samo tako, postavili Da. zahtev i naravno odbijen. Ali dobro, šta sad? Ne brinem ja za Žao njih. mi je, mnogo mi je žao. Nastavit ću da podržavam. Nastavit ću da ih podržavam. U stvari ne ja. Ti ih To je podržavaš. moj posao. Evo, Možda im je- krenuo sam i da gledam. I možda im seriju. je najbolje da objave knjigu, Avan će kupiti sigurno, brate, razumeš, makar... Pa, To sam već kupio, tako da... ne brinite se ja za njih. Dok god je Vavan tu, ja znam da oni neće biti gladni. Oni su moja briga. Žao mi ljudi, znaš. Tako, odbačeni su. Otišli su. Dobro, ljudi, drugari, ako ste još uvijek ovde i pratite nas, kliknite taj subscribe dugme dole. Sledi još jedna loša šala, tako da udarite. Da. Čekamo Avana,